I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip na kanalu Gobelja. Kao što po naslovu klipa već vidite, znači, danas ne igramo na novoj kući i nemojte se ljutiti na brata, znači ne igramo danas na novoj kući, brate. Danas je server vraćao Balkanium, znači server koji se vratio posle dužeg vremena i dobili smo, uzeli smo lidera, znači bit ćemo tu par streamova i sve to, jer stalno pišete, braćo, da odem na neki još neki server, da ispoštujem druge ljude i sve to, stalno igram na novoj kući, ovo ono, bla bla i to. Evo nas, braćo, drugi server, znači i dalje sam na novoj kući, ali na ovom serveru ćemo biti fazon par streamova, da znate. Znači, engine. Engine. Ajde, brate, pali auto. Znači, bit ćemo par streamova ovde sigurno i evo ovom prilikom hoću da vas pozovem, večeras u 8 sati, znači live stream, kanal Gobelja, znači na ovom kanalu streamujem večeras i uzeli smo lidera, tako da ćemo da punimo malo organizaciju i sve to. E sad jebi ga, brate, ja sam pokazao organizaciju na Blitz i sve to i eto, brate, opet sam ja uzeo lidera, a vi niste dobili ništa, brate. A brat uvek vas ispuštaje, jel tako, braćo? Tako da, braćo moja, večera svako ko uđe sa prezimenom Gobelja, znači znaće se da bre ovo, da sam ga ja doveo i sve to, da je moj, brate, dobijat će, braćo, određen level na serveru, jer trenutno server nema VIP-a, znači zalažu se za neki sistem koji je pre bio bez VIP-a da se igra i sve to. 12 igrača, iskreno, braćo, kažu da ljudi imaju po 50 igrača dnevno, tako da ono, eto, hteo sam da snimim. Tako da, dobijat ćete određeni level, da možete odmah ući u organizaciju, da možete odmah DM i to, dobijat ćete sat te igre, braćo, i dobijat ćete, znači, početni stat je 50k, vi ćete dobijati 300k, braćo. Možda ću da vam sredim i više od 300k, ali eto, za početak 300k, braćo, pa ono, odmah ćemo večeras ići u rob i odmah ćete da dobijete fazon, brate, još po 50k, brate, jer verujte mi da na ovom serveru 300k, brate, znači, ne znam, kao 5 miliona na skill areni trenutno, jer niko nema pare trenutno na serveru, svi rade poslove, svi ovo, i sviđa mi se taj stari sjaj, brate, sam, pa, bukvalno 2016. su svi radili poslove, niko nije imao pare, druže, znači, ono, a sad svi imaju po milijarde na svakom serveru, mislim na skoro svakom i ono, braću, baš smorije, brate. Tako da imaju jako zanimljive sisteme, znači ima DM zona, ima, znači da se ne DM-ate po serveru, da ne DM-ate nove igrače, čak novog igrača ne možete ni da ubijete, tako da ono, dobijat ćete svašta, imate zanimljive sisteme za igru, znači od DM zone pa do zanimljivih pljački banaka, mislim da čak i član organizacije može da pljačka banku. Dokurca, beži, vozilo je u kvaru. Znači svašta nešto, braćo, tako da jako mi se svidao server, znači do malo pre sam baš pričao sa direktorima servera i do nekle se zalažu za nešto drugo što... Ono, viđeno je na sampu, ali ga odavno nema, braćo, i onda, eto vidite, ovde nije Vinewood znak, nego je kao Beograd znak i piše ovde dobrodošli u grad, braćo. Tako da je jako simpatično, evo, mi će da uradimo jednu sliku ovde, braćo, ovako, jao, izašao sam, samo sekundica, slučajno sam izašao, jel može, s... C-R-E-N-A. Ne može, dobro. Stanci. Šta kaže? Stanci 1. Eto. Evo mi ćemo da uradimo ovde jednu sliku. Ovako. E, tako. Tako da, ljudi moji, malo su izmenili, malo su dodali, vratili su to, taj stari sjaj. Tako da, sad ću ja da prođem, samo da nađem negde renta, druže. Znači, jako zanimljivo i potrudili su se malo i oko mapa, oko nekih V panela, brate. Šta je to, brate? Kapica, padanje snega, hladan dah, sneg, brate. Možemo sneg da upanemo? E, ovo je, brate. E, ovo je gaz, brate. Čekaj da stavimo i kapicu, brate.
Evo i kapicu ćemo da stavimo. E, tako, brate. Paket sa oružjem je stigao u hangar. Da, imate, brate, i bukvalno hangare i sve to. Znači, jako mi se sviđa, brate. Jako mi se sviđa, brate. Evo i Beogradska banka. Baš se ljudi zalažu za svašta, brate. Baš se zalažu za svašta, brate. I topio, brate. Evo ga, da mu je kod banke, malo će da ga sad roknu u jail, tako da ono, brate. Uzet ćemo na RG, brate. Izaberi. Dosta je 5 minuta, brate. Oh, fuck. Tako da je simpatično. Ovde se malo pucaju, ali ono, braćo. Isto tako, braćo, potrebni su im lideri, organizacija, potrebni su im helperi i admini, brate, to su mi rekli da kažem. Imat ćete u opisu link, znači, to jest forum još nema u izradi, je trebalo bi kroz dan, dva da se starta forum i sve to u izradi je. TeamSpeak i Samp imaju, znači ostavit ću vam dole u opisu IP-eve TeamSpeaka i Sampa. Tako da možete na TeamSpeak da se konkurišete. Tako da ono, bit će jako zanimljivo večeras live. I svako ko uđe sad, znači ko gleda klip, ko uđe sad, znači isto dobija sve, braćo. Ja sam tu na serveru, sprdam se, znači tu sam ceo dan danas i... jako će biti simpatično danas i pre live streama možete ući da vas ja ubacim u organizaciju, da vam se setuju pare i leveli, pošto večeras će verovatno biti gužva na serveru i neće se stići, mislim stići će se, ali ćete čekati dosta da vam se seta level i to, tako da kogod je u mogućnosti sad da uđe, znači slobodno uđite, setaće vam se, tu su admini na serveru koji mogu da vam setaju, koji su upućeni u celu stvar, tako da ona vraća. Opa. Tako da, jako mi se sviđa server, iskreno, braćo. I bit ćemo sigurno 4-5 live streamova tu, tako da, ono, vredi da se igra i jako je simpatično. I ovo što su ubacili sneg i to, jako, jako je lepo. Šta je ovo, brate? Šta je ovo, brate? Aha, Beogradska zlatara. Lol, druže. Sviđa mi se što zlatara nije na uobičajnom mjestu, brate. To mi se sviđa. Tako da će oni i meni malo da pomognu u početku, setat će mi malo pare, pokazat će mi neke lokacije i sve to da ja mogu vas da vadim. Ovdje je Sefo Roban, a? Rob Gold, nećemo Rob Gold sad, brate, jer ima PD-a na serveru. Tako da ona vraća. Simpatično je jako. Svi koji dolazite večeras, znači koji podržavate rad kanala mog i sve to, molim vas, eto, udarite like i subscribe, na 4200 smo suba. Tako da ono, udarite, idemo na tih 5k i brat će da vas zamoli, znači sve koji možete da uđete večeras, uđite da se sprdamo, bit će jako zanimljivo i voli vas brat sve i vidimo se u narednom klipu.